Radi se o tome da jesmo obećali dijagnostički centar i uradit ćemo ga. Samo što ne možete u istom trenutku da imate novac za sve. Ali da, uradit ćemo ga i da li ćemo početi to ove godine ili u martu sledeće godine, uradit ćemo i napravit ćemo. Ne moraju ljudi u Kraljevu da brinu. Kao što ćemo da završimo i autoput od Čačka, kao što već projektujemo Kraljevo-Raška Pazar, brzu saobraćajnicu, kao što će do Kraljeva i smera Vrnjačke Banje i Trstenika i Kruševca da dođe autoput, tako da gde god da krenete iz Kraljeva na koju god stranu sveta imaćete autoput, kao što imate i aerodrom sad u Lađevcima i bit će još linija odatle, kao što sad ima ponovo i poneka fabrika, treba da vidimo i za zatvoreni bazen u Kraljevu, kao što znate, mnogo projekata, mnogo važnih stvari i mnogo para, zato je potrebno da vidimo kad i u kojoj godini možemo da krenemo, ali i da završimo. I obećali smo dijagnostički centar u Radiću.